Dobrodošli ljudi u još jednu epizodu Mihajlo Pavlovići. I danas ljudi ćemo da igramo Counter Strike posle ne znam koliko dana. Nemam pojma. Danas ćemo igrati Counter Strike. Ne, šali se. Sad ćemo da uđemo. Igrat ćemo na serverima opet da vidimo šta možemo da uradimo protiv malih gubitnjaka. Ne znam, tu će biti jedan moj drug, znam na koji server ćemo da idemo zajedno. Tu će biti moj drug. Evo ga vidim server. I on će biti na serveru, ne znam tačno, evo ga, ja mislim da jeste. Ne, ovo nije. Rekao je da ne, na Clue All, čekaj da vidimo da smo ga prošli. Evo ga, Clue All zone, dobre! I rekao sam da krenem, nek bude samo na tom serveru. I sad ćemo da imamo, on će rekao da ćemo da budemo teroristi, prvo sa projekt, znači, dobro, teroristi. Okej, teroristi. Evo ga. Čekaj da imamo koji je. On se zove nazad. Čekaj bre! Čekaj, koji si ti? Evo ga! Brate, evo sam! Majmunčina jedna. Pa evo sam! Majmunčina! Ovo... Kako imam da ga izgledam? Evo me! Pa znao sam da će nas ubiti majmunčina jedna! Au, koji si lik? Brate, koji si lik? Koji je on lik? Svaka mu čast, brate! Mislim, totalno si fancy, majmunčina jedna. Fuck. Što? Već! Sad ne... Baš govedo jedno, imaš tu pučka, a ja nemam pučka. Sad ćemo da gledamo. Svako nas ubijem, nema moj leban brin. Pa operi to, majmunčino jedno. Glupost. Evo ih naš. Čekaj, bera šta sam prošao. Evo ga naš. Tu, puci. Čekaj da ih ima. Pa nemoj ti baš. Pip. Ma gotovi smo, jedan. Vidi kakav je. Ubili su te. I tako ti treba. Govedo jedno pijano. A ti koji si ti? Ti jebem li ti lego? Wow. Ljudi, jel vidite šta mi gledam? Wow. Neću više. Čak. Evo ga. Bum, tako on izgleda. Baš su lijepo opremljeni, vidite. Ja ću da te ubijem. Ajde, brate! Hoćete li? Neću više, smara me. To, postavi bombu, molim te. To, bravo mali. Čekaj. Tu budi samo. Bravo mali, tako je! Već! Begaj dođe. Zavedi me neko. Au! Štitite me, molim se. Evo i onaj dečko se zaledio. Čekaj.
nikad neću igrati s njim. Znači, umjesto da bude sa mnom majmunčinom, joj, samo sutra da ga vidim. Komšija mi je to. Znači, zadavit ću ga ovako kolim. Mislim, nije baš komšija, malo dalje komšija. Znači, zadavit ću ga kolim rukama, koliko je on bezobrazan. Ja sam tam igram, ko pravi? On je rekao, pomoći ću ti, vidjet ćeš kako igram. Ja jedva čekam da snimam s tobom, ja. Sad neću. Šta je ovo sa serverima, jebate? Znači, toliko me iznervirao sada. Sad moram da čekam. Može bre, neću tebe. Mogu. A ljudi, jeste vidjeli, brate, ono, neće ovo... Čekaj, jedan. Nešto. Okej. Zajebao se. Muš, šta je ovo? Zabugam, totalno mi je zabugao. Nastavit ću sad. I ljudi, odbagao se server, mislim kanter. Bilo je nekih poteškoća, pa nećemo se pričamo, nego mi da nastavimo, nećemo više da igram. Ne, ovo je server. Jest? Čakaj da. Ne. A, nisam. Ne, jes. Šta je bilo? Idem. Server je? Fuck. Muš pičko jedna bre. A nije bre ovo server. Šta je ovo? What the fuck? Čekaj. You have a social friend. Aj, krenim, da vidim ko će gdje više ide. Da. Već se pucaju. Fuck. Ajde, imate predoš, čuvam vas. Ne čuvam. Čuvam vas, ajde, idite. Prošli. Fuck. Ajde. Fuck, ulazi. Idemo u rak, ljudi. Moramo ćemo da premanimo opet. Fuck. Prvo se pretrčava. Čekajte. Brzo, za njim! Ne mene. Ja ću to vas. Ubio. Koga je ubio? Pro game, ajmo Mila, idemo. Meni. Ljudi, ovo smo dobro odigrali. Kupit ćemo na 1 i na 3. To mi reci bre. Gledajte. Ne brej se vrati. Kakav pištolj, vidite? Ne više. Sad baš je lep pištolj. Nije važno da nemamo pištolj. Čekaj.
Oci. Idemo prvo. Begaj, brate, begaj! Moram da upala. Čekaj, brate, idi tamo. Čekaj, brate! Ajde. A uzeo njega si se. Ajde. Joj, izvini! Kojim? Nisam prišao ništa. Tako. Izvinite. Čekaj bre da ga preskočim. Još 2 minuta se snimamo. Ne. Čekaj, ja ću ovo sad. Ovaj ga sredi. Ubijem. Dummy game. Ubijem. Nisam te vidio, majmunčina, znaš. Hvališ se, pičko. 2, ne. Da. 2. Čekajte, šta sam sad uradio? Idem. Nemam ništa. Idemo direktno. Sad idemo na sreću. Ubi jednog. Si ga ubi? Ne vezi. Hvala svima što ste gledali ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. Subscribe-ujte, lajkujte. Wow. Ćao!